Znaš baka, ja šta treba? Šta? Ja treba jedna kravica, ali mala kravica, da ja mogu da uzmem mlijeko. I dve kukica. Pak, znaš šta je kukica? Znaš šta znači kukica? I koška. Kruška? Ne kruška. Ne, hoću jaja. Nema jaja od kruška, bakica. Nema. Ali ako ima u Srbiji, nema u igru. A, kokoška. Kokoška, pa vidi kako zna srpski. Pa srpski, jaje, kokoška nosi. Kokoška. Hoću dve kokoška? Ima i goska i katka i... I jedna kravica, ali mala, tako. A, kad bi mogla. Ba nemamo mjesto ovdje. Može figura. Ne, ja hoću mlijeko od kravica. A tu nema. Ima, možemo da stavimo to ili tu. Da, Nemamo da. velike mjesto u stan da možemo da stavimo Pa kravicu. to ne može. I hoćemo jedan magarac. Da možemo da idemo na pekara. Zato što ponekad ja sam umoran i ne mogu da idem sam. Ali ako imamo magarac, mogu da tak. Jašem. Aha. Jeste. I možemo da pravimo kajmak,